Dobrodošli na kanal Crazy Craft. U današnjem Minecraft gameplayu, to jest Minecraft tutorialima, ono što smo započeli, napravit ćemo pećnicu. U stvari ja sam je već napravila, da vam pokažem kako se pravi. Uzmete cobblestone i ostavite praznu samo ovu u sredini i dobijete furnace. I u današnjoj epizodi mi idemo da kopamo. Za sad će nam treba samo jedan, pa ćemo se vratiti po još. Znači, ja ću kopati ovako po dva. Tražimo ugalj da bi mogli da napravimo baklje. Sad ovdje se malo vidi nešto, ali dobro. I čudovište, pošto ja nisam napravio kao vrata, čudovište vam može prići. Ovdje nema ništa, izgleda još, a još malo ćemo na dole kopamo. I onda koristimo neku tehniku, ne znam kako se zove, da iskopamo. Ovdje ćemo iskopati, stvari ovdje ćemo kopati. Evo ga ugalj, dobro je. Da osvetlimo malo našu sobu, to je našu kućicu na početku malo. Znači uglja uglavnom ima dosta, pa ovo ćemo osvetliti, ne znam, nešto ćemo gledati da napravimo. Ili ću ja snimak stopirati dok ne svane. Da imamo 17 uglja, evo ga još jedan. Evo još, dobro je. Znači mi ćemo negdje 9-10 uglja staviti za baklje. Ajde ovo da zagradim. Znači na desni klik zagrađujete, to jest postavljate blok. Dobro, ajde građamo se da napravimo baklje. Izgleda je svanulo. Nije još, ovdje je oko svetlo. Idemo na ovaj sto, u stvari prvo nam treba još štapići. Radni sto idemo, štapiće, ne znam, ajde uzmemo 11. I ovoga da uzmemo, ne znam, 11, dobro, dobit ćemo 44 baklje. Na shift jednostavno uzmete i postavimo. Ovdje, a i ovdje, ovdje. Ovdje. Evo, još je mrak. I idemo još malo kopamo, pošto imamo baklje. Idemo na dole. Vidimo šta možemo još da nađemo. Možda nađemo metal, što je bilo veoma idealno. A postavit ćemo ovdje baklju, evo ga šljunak, to je na engleskom gravel. Postavimo baklju, za to nam treba lopata i tamo da napravimo novi pik. To je kramp. Eto, dobro, imamo ništa. Nešto me zeza miš. Stavimo 2 i cobblestone i dobijemo stone shovel. Evo ga gravel, pukao nam je kramp. Dobro, dobili smo flint, od toga možemo napraviti kremeni ocilo, to je kao paljač neki. Imamo radni sto, da napravimo još kramp. Cobblestone uzmemo. Nešto ne vidim pokazivač. To je ovaj kursor. Treba nam kramp da bi iskopali. Čekaj samo.
Tako, to možete tako da postavite na to i ono prebaci ga automatski na drugu poziciju. Znači još nismo našli, ne znam ni da li ćemo naći u ovoj epizodi. A sad ćemo ovdje da iskopamo. Možda nađemo metal, da napravimo metalni kramp. Znači nema ga nigde za sada. Nema još ničega. Gleda ovdje nema ničega, ajde ovo da pokupimo gravel. Da možda dobijemo flint. Dobro, dobili smo. Opa, 3 flint. Da zatvorimo ovo. Sad kopamo 2 dole još. Znači ovo je jedno, ovo je drugo i kopamo u trećem. Da ovo iskopamo. Sad kopamo vamo. Mrak je baš ovdje. Samo da nas posreći da nađemo to što nam treba, izgleda nema od ovoga ničega. Izgleda da nas neće posrećiti. A sad će i ovaj kram da pukne. Ali dobro, skupljamo kamen za kuću koju ćemo napraviti u nekoj od narednih epizoda. Dobro, dosta sam kopao. Ja ću još kopati, samo to neću snimati. Da nađem nešto. Da vidimo da li je svanulo. Nije još, sad će. Nemamo hrane. Ostavimo ove stvari. Ovo nam ne treba. Hop, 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 hop. Trebam samo mač. Stvarno ništa drugo ni nemamo. Izlazimo. Pa, nije baš svanulo. Sad ćemo pokušati jedno... Izvijamo se. Evo je hrana. Idemo po nju. 2. Mislim su 2 hrane. Evo jednim potezom ubijem pile, zato ono ima 4 helta. Čak nisam ovo pokupio. Evo ga. Evo, 5 ih ima, 6. Izvinjavam se. Evo ga jaja, to će vam trebati za farmu. Kad budemo pravili farmu kokošaka. 2 jajeta, 3 jajeta. A kokoške možete hraniti... to jest hranite ih i parite sa pšenicom, a nju dobijete kad posijete ovu travu, to jest ovo seme kad se iskopa dobije se, to jest kad se trava iskopa dobije se seme. Sada se vratimo na naše rupe. Ovo je ono su vrata. Da, sad bi mogli da ovo ogradimo, kao što sam rekao. Nemamo kamen. Idemo po kamen. On se ovdje često valjda. 50 će biti dovoljno valjda. Znači još mi nismo gladni. Tako da nema potrebe da jedemo.
Ovo ćemo podići 3 u viz. Dobro, ovo je 3 u viz. Sad sam pogrešio, nemam kram kod sebe. Otvorimo vrata. Da ne bi pali, držite shift i krećete se ako ste u nekoj kao litici, da ne bi pali. Evo, ograđeno je. Ali ispečemo hranu. Dovoljno nam je jedan ugalj. Jedan ugalj može ispeći bilo čega 10. Bilo šta da stavite. Nama je dovoljan jedan. I samo se to ispeče. Imamo koliko snimam? 11 minuta. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da se svidjelo. Do sljedećeg klipa, like, share, subscribe. Puno mi znači. Vidimo se.